Ovdje ima starih sorti jabuka, šljiva. Imam ja kompletan asortiman da ti stari sorti. Ja mislim da imamo oko 70 nešto starih sorti ovaj voća vuku. Ljudi često ne razlikuju autohtone sorte i divlje. Yes. Kako da ih razlikujem? Pa najlakše, znači u stvari jedina razlika između divljih i autohtonih sorti je što divlja ima ovu karakteristiku, to je trn. Znanje i manje. Nedeljom na Prvom programu.